Serijal o starim rudarima, već pola veka teče bakarna reka, polako se bliži svom kraju. Malo smo se pomučili da nađemo starog rudara minera, ali se isplatilo. U stanu smo kod gospodina Stojka Stojkovskog, minera, koji je rođen u Makedonskom Brodu, Makedoniji 1948. godine, a u Majdanpek je došao 1966. godine. Voleli bismo da čujemo njegovu priču. Znači, ovde imamo puno diploma, puno pohvalnica, puno priče. Stojkovski, molim vas, dajemo vam reč. Ja sam završio tehničku školu u Probišti i kao stipendista sam se zaposlio u rudnik bakra Majdanpek 66. godine. Radio sam u smenama, vodio sam smene 5 godine, radio sam na drobljenje, posle sam radio u smeni, vodio sam pomoćnu ekipu kao poslovođa i 81. godine sam postavljen za poslovođu miniranja. 81. godina ostaće mi u uspomene kao minera, jer sam minirao, skinuo sam tri faze, južni, severni i andezitski prst. Radio sam na miniranje 20 godina. 81. godine imao sam najveću seriju na andezitskom prstu, koja se sastajala od 240 bušotini i 101 tona eksploziva. To je malo i rizičan posao, a i odgovoran. Bojali smo se za grad, jer to je ogromna količina eksploziva, ali nije se desilo ništa loše. Sve je proteklo najlepše i to su mi najbolje uspomene. Na miniranje sam radio do 2001. godine, kad sam otišao u penziju. Južni revir smo skinuli do 105. kote. Sad je to potopljeno jedno obično jezero, to mi je žao. A inače sve što se tiče 20 godina rada na miniranje proteklo u najlepšem redu, jer nije se desilo nikakva nesreća, nikakav problem i to mi je najbolje uspomena. Sve što sam doživeo lepo, doživeo sam u rudniku i kao poslovođa i kao vojno lice, jer vojsku sam vodio 20 godina i u rudniku sam radio 35 godina sa beneficiranim radnim stažom. Otišao sam u penziju 2001. godine. Tako da najlepše uspomene imam u rudniku. 1981. godine sam dobio medalju rada od predsedništva Jugoslavije, koja je postojala i koja je bila jedna najbolja zemlja. 1981. godine, kad sam krenuo na miniranje, pre toga sam radio kao poslovođa pomoćne ekipe i smene i na drobljenje. Svugde sam primio kao poslovođa nagradu Zlatnik, svugde su me volili ljudi, sa svima sam sarađivao dobro, ali sa moje strane mogu da kažem da sam bio malo strog i voleo sam disciplinu i tako sam završio i u rudniku kao poslovođa miniranja sa disciplinom. Najviše sam voleo da budu radnici pedantni, da ne dođe do nikakve povrede i za celog života rada u rudniku nikad nisam imao ni povredu za ljude, niti neki problem. Sa ljudima sam sarađivao suviše dobro, jedino što sam bio disciplinovan, možda poneko, ali radnici su me voleli zato što sam voleo disciplinu, a poneko se nađe koji isto ne voli, pa malo, ali to je sitnica što se kaže, od 100 ljudi jedan radnik, ako te ne voli, to ne vole ni predsednika države, ni direktora, ali to je jedan slučaj. Znači, ne može čovek ni prema deci, ni prema porodici da bude ravnopravan, uvek pogrešen. Kako se kaže, 100 ljudi, 100 čudi. 100 ljudi, 100 čudi. Tako da, sve što sam doživeo, doživeo sam najlepše u rudniku, nikoga nisam povredio, nikoga nisam uvredio i nisam imao problema.
Na miniranje kad sam stigao, bio sam, bez obzira što sam imao iskustvo u rudniku, ipak sam ja bio kao mladi poslovođa na miniranje, trebao sam da steknem jedno iskustvo, a brzo sam ga stekao i rekao sam malo pre. Doživio sam da miniram najveću seriju na kopu, a to je bilo 245 bušotina i 101 tona, gde smo se malo pribojavali zbog grada i rudnika, ali ništa nije se desilo, sve je proteklo najlepše. Možete radili... da nam ispričate, znači, kako je krenulo sa pripremom te serije? Znači, sa pripremom to... mi smo otvarali faktički andezijski prst, to je preko puta Majdanpek. Rudari znaju, ali Majdanpečani ljudi koji ne rade, oni ne znaju. To je andezijski prst koji, gde se nalazi kad se prođe most, i kad smo krenuli sa otvaranje, počeli smo da otvaramo sa pH bager. Bušelica je bila B7, bušilo se par dana dok nismo izbušili celu kompletno brdo, to je 245 bušotine. I onda postepeno, nismo mogli za jedan dan, nego par dana smo punili seriju sa amfo i slari. Znači, amfo se pune suve bušotine, a slari se pune mokre bušotine. To je teklo par dana punjenje, pa jedan dan priprema povezivanje serije i onda ku 10 sati stupilo se sa miniranjem. Miniranje proteklo u najlepšem. Andezitski prs i severni revit su poznati specifično, bez obzira što je brdo, tu su bušotine više mokre, svaka bušotina, druga, treća je mokra. Znači, suviše voda postoji na severnom reviru i andezijskom prstenu. Južni revir isto je bio specifičan, kad smo sišli na 105. kotu, već morali smo da čekamo dok bušalica buši, mašina sa eksplozivom da sačeka, da odmah punimo, inače bušotine su se zatrpavale zbog vode. Znači, nije mogla, bez obzira što se zabuši bušotina, ona nije mogla da izdrži jer odmah se zatrpa, tako da smo čekali, čim izvadi bušalica šipku, mi smo odmah punili i minirali. Severni rever isto specifičan po što ima suviše vode i više, a eksploziv koji je tečan, on je bio skuplji u odnosu na suve bušotine. Mi smo napravili neku prognozu da napravimo neku uštedu i to smo uspeli tako što smo zamenili ovo boostere koji aktiviraju eksploziv sa amonalom i doneli rudniku negde oko 100 miliona u ono vreme, mislim, to se računalo milionima, oko 100 miliona uštedu i dobili smo neku nagradu kao inovatori u to vreme, ali ušteda je bila suviše dobra i to se nastavilo godinama, tako da rudnik samo imao dobit, a nikad nije imao štetu. Na eksploziv ne može da se štedi, jer ako se štedi, onda uništavaju se bageri, a bageri traže dobra serija, dobar materijal, a kad se dobro minira, nema ni lomovi, nema ni povrede, tako da sve je to jedna procedura koja traži, mislim, dobro miniranje, dobra je ušteda i za rudnik, i za radnike, i za ceo kolektiv. Uvek smo postizali dobri rezultati. Posao ide u pola šest. Idemo na raspored. Od šest krećemo na posao. Vršimo pripreme, merenje bušotine, provera koji je eksploziv da upotrebimo i onda u kontakt sa fabrikom eksploziva Mile Zakić uspostavljamo vezu. Koliko eksploziv treba za suve bušotine, amfo ide suve bušotine, a slari ide za mokre bušotine. Slari je bio uvek specifično, je to eksploziv koji traži ispumpavanje vode i on je
skoro duplo skuplji u odnosu na... Mi smo vodili računa da uvek pregledamo serije. Kad pregledamo serije, tačno naručimo koliko treba ampu eksploziv, koliko slari. To je najveća bila ušteda za rudnik, jer ne može samo... Mi smo mogli samo i sa slari, ali vodilo se računa zato što slari eksploziv za mokre bušotine je bio duplo skuplji nego što je amfa. Mi smo tu napravili isto uštede sa boosterima da miniramo mokre bušotine, a sa amfo da miniramo suve bušotine. U odnosu na boostere koji se upotrebljavaju za aktiviranje eksploziva, eksploziv, mislim, klasični eksploziv je bio duplo jeftiniji u odnosu na boostere. I mi smo upotrebljavali te patrone koji su bili možda i dva puta jeftiniji u odnosu na boostere i s time smo stvarali u odnosu booster Amonal, to je 100 bušotini ili dnevno smo mi imali potrošnju od 20 do 30 tona. Godišnja potrošnja nam je bila oko u ono vreme kada je najlepše radio rudnik, oko 6 miliona kilograma eksploziva. To je jedna ogromna ušteda i najviše se vodilo računa da se ne troši mnogo eksploziv, ali sve serije da budu kvalitetne. Oko toga smo imali veliki uspeh. Mislim, ja nisam bio, ja sam. Imam ja svoj metod rada, moje kolege imaju svoj metod, tako da mi smo se razlikovali oko toga. Što se tiče tog miniranja, ja sam rekao i ranije, i na drobljenje kao poslovođa, i na, u pomoćnu ekipu, i u smeni, i na miniranje, i kao vojno lice, uvek sam dobio te prvomajske nagrade koje su se sastajali od zlatnici i sa te strane ja mogu da budem zadovoljen i prezadovoljen.